No, za minut. To je analitički deo forenzike. Znači, vidi se s kim se najviše komunicira, gde su lokacije, gde najviše ide posle posla i za vreme posla. Pošto postoje geostatičke lokacije, gde se nalazi, sve se vidi. Baterije iz telefona. Dobro. Da ništa ne znači. Znači. Znači, kad izvadite bateriju iz telefona, onda ne mogu da vas prisluškujem. Pa, svaki telefon ima svoju internu, internu napajanje, kao BIOS u štampanoj ploči od računara. I on može da prisluškuje, ali jako kratko vreme. Miro, vi i ja pijemo kafu. Danas stiže poruka sa nepoznatog broja. Vi pročitate poruku i samim tim pokrenuli ste jednu malu skriptu. To je neki programski kod za telefon. Koji uključuje vaš mikrofon na telefonu. I sad ta osoba sluša naš razgovor. I ako ugasite, zatvorite poruku, obrišete, i ako ugasite telefon, i ako ga opet upalite, i dalje vas sluša ta ista osoba koja vam poslala SMS poruku. Pa dok me sluša? Non stop. Stalno? Da bi sve ljude slušali, to bi trebalo da bude armija ljudi. Pa slušaju sve ljude. Ne znam o čemu se radi. Kako je to pitanje? Naravno da mi sve slušaju. Kako mislite? Pa koje god kupio telefon, on je svoju privatnost predao tome koje je proizveo telefon ili nekoj službi koja poseduje te komunikacije. Ja ne znam zašto to ljudima govoriti i objašnjavati na neki drugi način. Znači ti kupovinom mobilnog telefona, naročito smartfona, ti si potpisao da se odričeš privatnosti. Da. Šta je tu, mislim, ne znam. A ko se bavi tim podacima? Ne znam, neke službe, neko ko ima tehnologiju. Pa vi imate tehnologiju. Pa nemam toliko. Nemam toliko. Znači neko u svetu? Naravno. Može da se bavi? Na, sigurno. Znači kupujući jedan telefon? Da, vi ste potpisali odričem se privatnosti. Kreiranjem akaunta na Facebooku, na Gmailu, bilo gde, Yahoo, vi ste potpisali odričem se privatnosti. I oni su zapravo u posedu naših komunikacija. Viberu, I oni su u posedu naših komunikacija. Jeste neko, jeste, ali ne znam ko. Zaista ne znam ko. Kako onda objašnjavate da se i pored takve kontrole pojavljuju teroristi? Pa ja ne znam, ja ne mogu da shvatim da, recimo, dovoljno je jedna brigada, desetak, 50 ljudi, da kontroliše Srbicu jednu, 7 miliona stanovnika. Mislim da malo jači broj ljudi može da kontroliše 7 milijardi korisnika. Ali nije korisnik čovjek kao fizičko lice. U ovom slučaju je korisnik digitalni korisnik. Znači, vi ste korisnik sa svog jednog računara, sa laptopa, sa tableta, sa jednog telefona, sa drugog telefona i vi ste pet korisnika. Koliko se može uopšte kontrolisati internet? To apsolutno. Što je internet? Internet je najobičnija javna mreža, postoji 13
servera, svaki razrešava ko gde ide, tu se kontroliše ovako, cijelo internet. Jer mislite da je pod kontrolom? No što je? Pa onda kako ima pedofila? Pa i to je pod kontrolom. Kako pod kontrolom da ima pedofila? Da. Oni zavaraju trag, zavaraju, menjaju mjesta, ali ih ne pravi uhvat. Znači, nema bega od zakona, samo ako se hoće. Rekli ste samo ako se hoće? Tako je. Koliko ljudi razumeju to što vi radite? Znam da ljudi vole to što ja radim, ali ja imam jedan veliki problem. Što sudstvo ne razume što ja to radim. Znači, pravosuđe ne razume. Oni meni daju 15 dana roka da ja uradim forenziku nečega što je obrisano na ovoj lokaciji, na onoj lokaciji, u Novom Sadu, u Kaliforniji, u Njujorku, u Tokiju i tako da je neki server, neki mail server. I ja ne uradim to u roku i oni mene kazne sa 100.000 dinara. Pa znači, nije ne postoji vaš posao, zna? Znači, to su dve moje plate, ovo redom. A kažete, jel uopšte sudstvo prepoznaje to što vi radite? Ne, ne. Sve češće ste veštak. I vi treba nešto da dokažete na sudu. Tako. Da li sudija ima znanja da prepozna ono što vi dokazujete? Da li ima znanja da prepozna vaš posao? Da li ima edukaciju da može da razume? Ne, on ima dovoljno znanja da prepozna da je potrebno angažovati jednog veštaka za izvođenje nekih dokaza, određene struke, ali on ne može da proceni da li ni izvodljivost veštačenja, ni prosto vreme veštačenja. Znači, ja treba da se to dobrano pomučim, da vidim da li je to uopšte izvodljivo. Pomenuo sam Scotland Yard. Znači, taj drugi iz Scotland Yarda je rekao da neke slučajeve digitalne forenzike ne primaju ako prođe 6 sati vremena. To je zanimljivo. A oni kod nas, meni daju da veštačim nešto što se desilo pre 10 godina. I ja se opet snalazim s tim. Ja bih voleo da nemam nikakve uređaje. To je moj konačan odgovor. Zašto? Voleo bih da nemamo ništa. Nego da imamo ljude u zemlji koji će svako da radi svoj posao, svako da ima svoje zaduženje, da imamo one elementarne komunikacije uređaje koje su na neki način napravljene, da imamo ljude koji to znaju da naprave i koji znaju da koriste i koji žele da koriste i koji vole svoju državu i zemlju. Znači, čim ti uzmeš iPhone iz kojeg ne možeš da izvadiš ni memoriju, ni bateriju, ni ništa, ti si potpisao sebi, ono, ne znam, doviđenja. Pustio se špijuna, stavio se špijuna u džep. I to ko zna koliko špijuna. To odgovorno tvrdi. Odgovorno. Sad, ako me neko demantuje, ja bih voleo da znam ko je ta osoba. A šta naši imaju, ja mislim da imaju dovoljno. Mislite kako naši? To su uređaji sa kojima vi radite. Ne, dobro. Ti uređaji sa kojima ja radim jako su skupi i plaćaju se na godišnjem nivou i opet nisu naše proizvodnje. Znači, opet moram da sumnjam i u njih, ali su akreditovani.